Na 32. sednici izvršnog odbora mesne zajednice Stara Pazova predloženo je da mesna zajednica izdvoji do 200.000 dinara za izvođenje radova u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi, kao i da se izdvoje određena novčana sredstva za Staropazovački dom zdravlja. To je isto jedan projekat koji je već neko vreme stoji u domu zdravlja. Evo sada je pokrenut da se na domu zdravlja jedna sala doradi, dopravi, kako bi rekli, i u tome će učestvovati i mesna zajednica, pored opštine, pored doma zdravlja, i tu je predlog da se do 500.000 donese odluka o pomoći. I imali smo još jednu tačku koja je bitna, to je donošenje odluke o popravci javne česme u parku Stare Pazovi. Naravno, da svi znamo ovde u javnom parku, našem gradskom parku, da je bila česma koja je bila pokvarena i evo ja sada mesna zajednica donela odluku da se popravi ta česma i da krenemo u radove i popravku da za naše građane da budemo u letnjem periodu jedna česma u parku. Posle ove sednice održana je i 26. sednica Saveta mesne zajednice Stara Pazova na kojoj su podržani predlozi izvršnog odbora, a konstatovano je i obaveštenje o upisu prava javne svojine sportskih hala u ulici Branka Radičevića i sportske hale Park u korist opštine Stara Pazova sa pravom korišćenja mesne zajednice Stara Pazova.